U okviru programa Šidsko kulturno leto solistički koncert je održala folk zvezda Balkana Dragana Mirković. Izazvala pravo oduševljenje prisutne publike. Nastup Dragane Mirković u Šidu bio je po prvi put, a mi smo neposredno pred izlazak na binu i razgovarali sa našom folk zvezdom. Tako je, stvarno, prvi put. Pa ne znam, ja se sećam ove moje publike, do duše ne znam gde smo bili, gde god da smo, mi se uvek dobro provedemo. Večeras je ponovo kiša, ali mi se ne damo i spremni smo da imamo jedno nezaboravno veče. Ovde u Šidu večeras. Program Šidskog kulturnog leta, evo večerašnji program vaš nastup. Pa samo mogu da kažem da sam jako zahvalna na pozivu, zato što je ovo divna prilika da se družim sa svojom publikom, a ja to mnogo volim, znači priznajem, mnogo volim i uvek uživam u tome, tako da eto i večeras očekujem jedno divno druženje i jedno prelepo veče. Ovo leto, gde ste sve bili? Bila sam na mnogo mesta, iskreno, i krenula sam letnju turneju sa kišom, samo da znate, znači u Sopocu, i evo, izgleda ću je i završiti tako sa kišom, ali pošto je nama uvek dobro, nebitno, šta god padalo s neba, očekujem i večeras da nam bude jako, jako dobro. Evo, treba da izađete na binu, kakav program publika može da čuje? Ono što oni naprave, ja krenem sa mojim pesmama, onda oni dobacuju šta bi volili da čuju. Moj program nikada nije isti, to odmah da vam kažem. Znači, u zavisnosti od mesta gde sam, šta mi ono dovikuju, šta bi volili da čuju, onda ja krenem po njihovim željama od mojih pesama, tako da nikad redosled mojih pesama i kompletan repertoar nikada nigde nije isti. Osim naravno onih nekih osnovnih, ne znam, desetak pesama koje prosto svuda idu, ali možda i 20. Onih ono, jel te, mega hitova, ali ne, stvarno, nikada nije program isti i to moji fanovi jako dobro znaju. Poruka, pozdrav. To je da vas mnogo volim, mnogo vas pozdravljam i očekujem lepe komplimente na društvenim mrežama povodom ovog koncerta, jer to mi puno znači kad dobijem neku povratnu informaciju kako im je bilo, kako su se proveli, tako da nadam se da će večeras biti tako sa divnim komentarima. Posebno oduševljenje prisutne publike bio je nastup mališana sa Draganom Mirković na bini. Publika koja nije mogla da priđe neposredno do bine, mogla je ceo program koncerta da prati na velikom led ekranu postavljenom u Karađorđevoj ulici.